Ćao svima, dobrodošli još jedan video snimak na mom YouTube kanalu Moon Libra, za one koji su prvi put na mom YouTube kanalu. Ja sam Sofie, imam 32 godine, dolazim iz Berlina, rođena sam u Srbendi i gledate moj YouTube kanal koji je jako uspešan i bit će još uspešniji ako budete odgledali i ovaj video snimak do kraja. Ostanite sa mnom, ona je Mulhamova voda, možete se prijaviti prilika s njim i Mulham da upoznate i njega ako niste do sada. A ako jeste, dobrodošli još jedan put na moj YouTube kanal. Promijenila sam uvod, svaka mi čast. Ajde, aplauz, like, subscribe, molim vas i zvonce ne zaboravite. U ovom video snimku zašto sam tako uzbuđena, zato što mi se desilo nešto jako lepo. Promukla sam, jer sam ceo dan bila na suncu. Zašto sam bila na suncu, s kim sam bila na suncu, ostanem do kraja do video snimka, koji će biti jako zanimljiv meni, nadam se i vama. Ok, uspori malo. Ovako. Ja sam Moji jedni od gledanih video snimaka su oni gde pričam o frarima koje se dejtovalo na Tinderu. Tako da vraćam se toj seriji video snimaka. Ne znam da će biti serija, ali uglavnom jedan jako zanimljiv. Jedan jako korona. Jedan jako zanimljiv lek koji ću sada da vam ispričam. Priča slijedi. Ovako, ja sam tinderisala čatala s jednim likom. Crnac je u pitanju, iz Gane. Međutim, rođen je u Nigeriji, ali je odrastao u Gani. Ali bio je u Italiji, bio je u Belgiji, sad je u samom Berlinu. Ovako, počela je priča, naravno nisam rekla da sam trans. Retko ko može samo isti kad provala da sam trans. Zato ćutim, ispoziram i filter jedan i... Znači, provali niko, razumeš? Anyway, to nije meni fora, ja volim kad ljudi provale i pričaju sa mnom. Pa, nije bio slučaj s njim. Pričam, ja mislim da je u roku od 2-3 dana mi smo razmijenili samo jedno 10 poruka. Znači ništa, 10, 5 od mene, 5 od njega. Ovako, i posljednja poruka na koju ja njemu nisam odgovorila, sleda priča kako si ovih dana zbog jebene korone, nisam loše, držim se, okej, odakle si, iz Gane, sad sam u Berlinu 4 godine, okej, ja sam u Berlinu samo 3 godine za sada, 2011. sam došla u samu Nemačku, itd. itd. I u jednom trenutku on je rekao da li želi se upoznamo, ja kažem pa što tako brzom, kao pa na profilu ti piše da ne voliš puno da četaš. Uhvatio me. A u tom slučaju, ako želiš da me poznaš, mora da znaš nešto jako bitno meni, ja sam transrodna osoba. On je bio u pitanju ono kao, ok, lepo, ali šta imaš u gaćama dole? Jadan si, razumeš, nisi ni pitao od kad si u tranziciji, ne znam šta može da pita neko, uglavnom, pita šta imam dole. To je jako, jako, jako bitno, verujem. Ali fazonu, meni je bilo to malo turn off, u tom trenutku su mi slali još nekoliko frajera poruke gdje su bili jednostavno pristojniji i u tom trenutku je njegov čat otišao jako dole, on nije ponovo slao ni jednu poruku, tako da to je to. Korona. Ja sam ušla, od tog dana prošlo je još 2-3 dana, uđem ja, malo lažem, 5 je prošlo, uđem ja u prevoz. Znači, brm brm, uđem u metro, kad ono, otvaraju se vrata, jako su prazni prevozi sada, tako da možete zaista da birate gde ćete da sednete, da budete osamljeni, jer je kao korona, metar i po rastojanje, ogroman je sam taj metro, sam taj voz ispod zemlje, tako da ono, ima mesta za sve, otvaraju se vrata, a meni, isto trenutka sam znala da su stajali sa Tindera. Berlin je veliki. Berlin je veliki i samim tim ne možete da sretnete osobu s kojim ste tinderisali, četali. Jako mala je verovatnoća. Ako se sretnete, nije koincidens, zbog toga što Bog spaja ljude koji imaju nešto da nauče jedno od drugih, neku lekciju da prođu šta god, s kim god, razumeš ono, našli smo se u prevozu, tako je hteo Allah. Musliman je, a crnac.
da bude priča još zanimljivija, oni kao gledali kao da deda sedne i on je seo nasuprot. Ne. Ali ne ona sedišta da su kolena uz kolena, već nekako tri sedišta koje se voze ovako. Razumeš, ako se provozamo još malo, vidjet ćete tamo džumbus koji je obično u mojim videosnimcima. Spavam samo, imam jedan jastuk, okej? I onaj prevoz neka kad se vozite ovako, divete napred, da sedite, nego onaj u strani sedišta. Anyway, bilo sam seo ispred mene, nema nikoga. Tamo je neka žena, tamo neki čovjek, nebitni su, razumeš, tamo ima još dva ta stakla, pa tamo su sedišta. Ja sam danas pocrvenala na suncu, vidite koja je razlika. Ili me Nina nije naučila da izaberem boju pudera, vjerojatno je to. I seo je preko puta mene, ja sam bila u fazonu, ja imam još minimum 8-9 stanica, ne znam gdje on silazi, anyway. Gdje sam se uputila, nikada nećete saznati. I krenem ja, ja sam jako raspoložena bila, plus ja obožam kad neko sa slike izgleda isti i uživo. Znači nije ono kao, lošije uživo, bolje još uživo, on izgleda isto. Znači ako sam ga svajpala na desno i žela se među s njim, znači izgleda pristojno. Izgleda jako lepo, ima neku ludu kosu, nešto kao ono odavde, ide kao neke, mislim crnačka kosa, nešto tako, puna jebena usta, osmeh, ima neke čudne oči, razumeš ono, ne znaš da li te gleda, da li te ne gleda, znači ono čudno, i jedino širok mu nos kao s tim crtima, ali enoga muda, otegli se beba lijepa, bio je danas na igralište s kucama, tamo liza svima dupeta. I ima nos, ali nije mu tipično crnački nos, nema ono kao beba unutra, nego ima kao malu grbu, ne kao ja, znači ne kao ja. Neću pričam o puta u mom nosu, ali ono što je on rekao, posle reći ću vam u vezi nešto mog nosa, on gleda levo, gleda desno, gleda levo, gleda desno, a ja ono po zonu, ja ono sebi tardu, nasmej se, tardu, nasmej se, zašto, dečko te gleda, poznaje to će gleda, ne provalio. Priča sledi, naravno kad smo se kasnije videli, odala sam već da smo se videli, da jesmo, on je u tom trenutku, on je ničak nema internet napolje, ne znam šta, da li platio, da li nije, uglavnom nije imao, nije u vezi plaćanja, nego telefon koji koristi, ispraznio mi se kod ima, taj drugi telefon nema interneta, a ostalo mu je baterija. Očigledno, ako ne koristi internet, na tom telefonu ima baterije. Ali, kućka ima Tinder i na tom telefonu. Hoću reći da on nema jedničak mreže, ali na našim stanicama, na svakoj stanici, ako prevoz dovoljno stoji, ti možeš nekako da se vajle, da se nakačeš na stanici, da uđeš, u ovom slučaju, na Tinder, da pronađe moj chat, da otvori sliku da vidi da sam ja. Naravno, ja sam uvijek ista i uživo je sa slikama i sa slika, tako da on je bio na fazonu dečko, čaško telefon. Ja sam samo onako izvadila telefon da vidim koliko je sati, mislim imaš sat i u prevozu gore, kao izvadila sam koliko je sati, da vidim da mi je stigla poruka sa Tindera od njega. I u fazonu ja krećem da vadim telefon i ja vidim nema nikakve poruka na Tinderu, ali dečko je još hrabriji, on je izvadio moju sliku. Moju sliku i napravio jedan korak, jer jedan korak deli mene, mog sedišta od njegovog. Pravio je i rekao je, izvini, korona, izvini, da li si ovo ti javno po zonu, ja sam. A on kao, jao, ponosio sam te prepoznao, to mi je ostalo, po najgore moguće momentu me prepoznao. Prepoznao sam te po nosu, pa sam htjela da ti priđem. I ono fazonu, pa lepo, ono kao, ispunila mi se želja i misli koje sam ti slala dok sedim ovih, za sada 2-3 stanice, uspeo si da pročitaš šta hoću. Iako moje
moje lice nije moglo se nasmeje, zato što sam ja ono cold bitch. Počeli smo da pričamo, u jednom trenutku on rekao, a kako se naš chat uopšte završio? I onda ja, on pogleda ponovo u taj, ne, nije ni pogleda ponovo u chat, već je, ja sam rekla, pa ne mogu se setim. Ali posle kad sam izašla iz prevoza, ja sam pogledala da je on mene pitao šta imam u gaćama. P ili P. On je bio u fazonu, ne znam kako nam se završio chat, ali on u fazonu kao po očigledno je život teo da se opet sretnemo u ovom prevelikom Berlinu. Ja sam rekla da, a ja sam i dalje ona bila ona kao malo, malo sam bila hladna, ali trudila sam se iznutra ono kao nešto friendly da izbacim, jer ono, ne znam koji mi je kurac, znači ne znam koji mi je kurac. Mislim, dobila si sve što si htjela, ono, što se tiče tog trenutka, ono, kao da ti priđe, da pita, prepozna je on tebe. I onda on u tom trenutku, ne, ja kažem koliko imaš stanica, ja kažem pa još jedno 6-7, kao okej, okay, ja imam još 10-11. Ja ona kao okej, okay, kao gdje živiš, ja kao, pa tamo živim. A međutim, kaže pa šta radiš u ovom kraju, ja kao, ono, idem s prijateljicom se nađem. Ali u tom trenutku sam ja shvatila da on, da on, kalkulisa da li iđe sa mnom na moju stanicu, jer je on meni tražio broj telefona i ja sam bila u fazonu napisat ću te na Tinderu, Međutim, izgleda on meni nije verovao da će da napišem, zato je on kalkulisao da izađe sa mnom na stanicu ili ne. I onda je rekao, a ti si beše, mislim, provalio je i verovatno je, potvrdio je i to što sam ja napisala, da sam transrodna osoba, i u tom trenutku on mene pitao, aha, a ti si kao transrodna osoba, kao, nisi imala nekakve operacije, kažem, ne, kao, a ti meni skroz izgledaš kao žensko, kao, jesi ti tako rođena s tim licem, ja kažem, misliš da sam nešto operisala da bi ova kuka ostala ovako? I on je fazono kao, pa dobro, mislim, samo pitam, ono, kao, nisam nikada, ono, upoznao, mislim, viđao neke trans koje, svaca, može se vidi, očiglednije su, da može da se vidi da su rođene kao muško. Anyway, komplimenti su padali i došla je red moja stanica da izađem, ja ga nisam ni zagrlila. Ja sam bila cold bitch do kraja, nisam ga ni zagrlila, ali poslije dobrih 15 minuta ja sam njemu poslala moj broj. Krenula sam se pišem na WhatsAppu. Jedan dan ja nisam mogla se vidim, drugi dan on je mogla se vidi. I trećeg dana smo se, odnosno danas smo se našli i ja sam rekla, kao gdje ćeš, šta ćeš, hoću kod tebe dođemo, kažem, neću kod mene da dođeš. Hoćeš kod mene da dođeš, je kao, neću kod tebe da dođem. On kao, pa gdje hoćeš, kao pa nema toliko mjesta napolju, sad je kao sve zatvoreno i to, ja kažem, pa možemo napolju. Razumiješ, danas je bilo ono, bukvalno 12 stepeni i presunčano, znači ja. Evo, pocrvenila sam, bukvalno. Ovo je danas. I ja kažem, dođi na tu stanicu, tamo pored samog igrališta za kučiće, ja ću povesti Mulhama. Tamo ćete čekati, istina. Kasnije je 4 minuta, mislim, savršeno je ukačio taj. Ja sam rekla, ako zakasniš, ja sam ćao. Ako se danas ne vidimo, blokiram te. Znači on je baš bio ono, razumeš, ono, nije imao gde, razumeš i mora da se nađe. I u fazonu, ja sam ga čekala, došlo 4 minuta kasnije prevoz, ja sam bila na fazonu, da li si uskoro tu, pošto ja već čekam, kaže, jap, kažem, jap, znači, kad si tu, i on čuti, i onda je rekao, pozdravio te, Tony. I ono fazonu, jebate da slučajno nije poslao nekom liku poruku s kojim sam četala i možda upoznala, a ne znam mu pravo ime, znači ono kao već sam jadnica, ono kao nekome zna koga njega zna pa je vidio moju sliku, pa ono kao idem na deci, on pa si ja sam bio. To mi je palo na pamet. Međutim, ja kažem kakav Tony, i sad on prilazi meni, dolazi ka meni, ja dalje pitam kakav Tony, ono kao. On kao, Tony, i onda pošalje nekog sliku, nekog crnca,
Mislim, zakasnila je poruka od kako mi je poslao. I dolazi slika crnca kao neki mali mršavi crnac, ružan, slika kao greetings from Tony i nešto dole još piše. Je kao, kakav joke i ja ga zagrlim, onako polu me zagrlim, minus. Ja tu krivam ono Diva Pantera, uspravim se, hodam, međutim Mulham vuče ka igralištu, tako i tako. I on nešto ide iza mene i ja kao ono, molim, ne čujem te, ono kao držimo ove zulufe, ono kao duva vetar, sunce sija, trava raste, deca se raduju, mislim Mulham se raduju, ali ide ka igralištu. Idemo mi, sunce je utjerlo toliko, znači proleće, leto 2072. Bukvalno. Znači ono kad bude bilo ono global warming, kad bude ono kad se bude topio staklo, kad se bude ovo topilo. E, tako je danas bilo toplo, tako sam se osjećala, da li zato što sam se uzbudila ili zato što je bilo toplo, sunce je bilo toplo. Idemo i uđe Mulham, uleti, tri, četiri psa, odmaj holiže, omiriše, odmaj, razumeš, igra se s njima. Mi idemo na tamo na igralištu, na sredini stanemo, pričamo, i ja na fazonu, kako god se odaljemo, on se približi. Ne, tako možeš da vidiš iz daleka da jednostavno to dvoje ljudi koje... korona. To dvoje ljudi koje stoje, mi, da očigledno, ono što ja ne volim, a to je da se iz daleka vidi da se to dvoje ljudi ne poznaju i tek jedan awkward atmosfera tek se upoznaju, to ja ne volim. Eto, s njim nije bilo. Nije u prevozu prvi put kad me startao, kad je rekao da li si ovo ti na telefonu i drugi put kad smo se vidjeli, jednostavno on je non stop bio ono, bukvalno nije bilo između nas ni 20 satima. Uvijek je tako išao. Da se vratim jednu davnu priču. Jedan brazilijanac iz koga sam srela neki čovečuljak. A, sam se zagrabala ovde, uf. Neki čovečuljak sa igrališta opet, kad sam bila jedno sa Mulhamom, bila je tu i Nina. Neki brazilijanac je tražio moj broj, jer smo tako 10 minuta pričali, moj pas voli njegovog psa. Moj pas ne zna, njegov pas manje mog, ali uglavnom su se igrali. I uglavnom traži mi broj, ja kažem ja ne mogu da dajem broj zato što ono kao nije to moj stil, ono da dajem broj random nekom čoveku komu se svidim. On kao ne, želim tvoj broj radi kućića. Međutim, taj lik je bio, čim sam njemu poslala broj, dala mu broj u tom trenutku, jer sam čao, čao, vidimo se, nazove me kad želiš na Hundplatz, na samom igralište sa kućiće da dođeš, da se vidimo i to je to. Međutim, taj lik je počeo meni slike da šalje kućića, video snimke neke smešne, vidi ovo moje dom u Brazilu. I na krenuo, i to je već 2-3 nedelje, on meni konstantno piše poruke, ja sam njima rekla, ne izimo ti, nisam dala broj da flertujemo zbog kućića kad može se vidimo. On nije mogao kad sam ja htjela, uglavnom smarač neki, jako je kulturan, mnogo smara. I danas, baš tom liku koji mi je poželao dobro jutro, ja sam mu rekla, ogromnu poruku sam mu slala, rekla sam mu, opet, dala sam ti broj radi, razumeš, radi naših kućića, rekla sam ti da ti neću dati broj ako želiš da flertoš, nisi moj tip, imam listu ljudi koji, razumeš, koji me smaraju, nisam, razumeš, ono, neka princeza, lepotica, ali konstantno imam ljudi koji me uznemiravaju, na loš način, na simpatičan način. Uglavnom, to nije zdravo da imate toliki broj ljudi koji vam pišu, jednostavno samim tim što ste na dating appu, korona. Vi ste prinuđeni da imate nemar jer jeste poželjni, ne. Vraću se priču, ja i on 20 cm, on od mene, krenem da pričam, ja se okrenem ovako, ono kao, znaš, ono, slow motion, okrećemo, red mi leti kosa, vijori sunce na mom čelu, ovom koščatom, okreće se, a ono, onaj brazilijanac ulazi, sav je happy jer vidi mene, i posle ono shvati da stojim s nekim zgodnim crncem i više nije happy. Međutim, ja se tom brazilijancu javljam, i ovako sam mu rekla, blokirat ću te ako me
i dalje budeš smarao, samo me zovi kad želiš da se nađemo zbog kućića na samom igralištu. Prilazi on, ja mu se javljam onako na daleko, hej, čisto ono kao našo zaosta sam pričam, a vidiš da mi crna dahće, uskoro će me čak i poljubiti, samo se javljam da on ne prilazi čisto, razumeš, ali što bi prišao jer vidio se s nekim muškarcem. Međutim, crnac je proledao da neka, da sam ja malo neprirodna, on je bio u fazonu šta je bilo, i objasnim situaciju kao što sam sada vam objasnila na prethodnih 2-3 minuta. Objasnim mu i crnac je dao gas, dal u fazonu da meni olakša, što bi mu olakšao i šta, jer ne pred situaciju jer se ove loži na mene, a sa ovim imam date. Dao je gas u tom smeru da je on prišao još intimnije, još je bio spontaniji, krenuo je da maše rukama, krenuo je da me dodiruje, kao sklanja mi s lica kosu, kao mulhama nešto, tu krene. Ne znam da li je on teo da ovom brazilijancu još bude više neprijatnije. Uglavnom, rekla sam, da li imam teoriju da zna ja da je on sa mnom ili šta god, ne znam, bilo mi je neprijetno. Međutim, u trenutku sam bila da taj brazilijanac ne prilazi, moj mulham se ne igra sa njim jer je bilo 4-5 drugih kućića. Anyway, to je sve. Izašli smo sa tog igrališta, šetali smo se, ušli smo, nisam tela da ga dovedem čak ni u stan. Rekla sam mu da čeka ispred zgrade ili ode ispred ovih vrata, jer sam mu trebala da dam hranu i vodu i da izađemo ponovo napolje bez samog mulhama. On je rekao, okej, nije problem. Neki vrabac koji nama dole ulaz na prizemlju, i su otvorena vrata, neki vrabac je došao bukvalno do ovde, udarao se u prozor, pao je dole. Mislim, njega je bili, kad sam ja ulazila u stan, ja sam bila na fazonu, ja, fuck, razumiješ, kao daj da uzem neku posudicu, da ga stavimo tu, da ga smesamo dole i da ga stavimo u cveće. Međutim, on je golim rukama uzao vrapca, tako je divan, uzao vrapca i sneo ga dole, i na fazonu, i samo onako, kao, ovako ga, kao udara, a rabac samo onako otvoreno su mu oči, gledaju levo desno, on ne može ne pomeri ni krila ni telo. Ja sad kad sam se vratila, ja sam pogledala tu da je on njega ostavio, nema više vrapca. U Nemačkoj nema te kućiće, mačiće, na divljaka, nije mogao niko da ga pojede. Možda je uspeo, možda je neki, nemam pojma šta je moglo, koje mogu da ga odnese ili slično. Uglavnom, probali smo na suncu, pričali smo i nešto što mene strašno pogađa konkretno kod crnaca, oni mene pitaju, a zašto si žela mene upoznaš, zašto gotiviš crne muškarce. I onda ja uvijek imam nešto što ja odgovorim, ali i onda sam pitala, zašto vi to uvijek tako pitate? Zašto ja ne pitam uvijek što si ti htjela baš stranu devojku da upoznaš od tolikih genetskih devojaka sa samog Tindera? Znaš što je on govorio, što misliš da ja ne upoznajem druge genetske devojke? Ja kažem, ha, ha, ha. Kaže, ne pitam često, ako neko ima inicijaciju da se upoznamo, strašno želim, ovako, apsolutno, želim samo da četam. Mrzim takve ljude, i on bi sa mnom samo četao da ja nisam inicirala da se mi upoznamo blok ili danas se nalazimo toliko na toj stranici, jer je to blizu igrališta. I on je u jednom trenutku bio, pa to je ono što crnci generalno misle, da možda nisu dovoljno vredni, ili ono kao zašto bi neka simpatična osoba baš žela njega da upozna. Ja i dan danas ne mogu, mogu i konkretno kažem zašto mi se sviđaju crnci, ali tužno je jer bukvalno svaku crncu koju sam upoznala pita me isto pitanje, i tužno je da tako godni ljudi, da tako predivnog karaktera ljudi i to njihovo lice koje je jedinstveno, apsolutno
misli da mi bili ljudi ne želimo i ne pronalazimo njih simpatičnima. Eto, to je jedna mala priča, pozitivna priča i jako lep proveden dan sa jednom osobom koja me život spontano ponovo u prevozu spojio, iako nismo nastavili chat. Ja ne nastavljam chat ako vidim da energija nije nekako na zadovoljavajućem nivou i osoba, samim tim sam pitala šta imam u gaćama, a je očigledno htjela samo seks, ali imala sam predrasude, apsolutno želi da me pozna i samim tim što smo provali 5-6 sati zajedno govori o tome da se simpatišemo obostrano. Ljubim vas, volim vas. 25 minuta, kraljica YouTube-a postala zbog toga što mogu da uradim video manje od 40 minuta, 50, koliko uvek radim. Ljubim vas, volim vas, hvala ako ste ostali sa mnom do ovih poslednjih minuta ovog video snimka, subscribe-ujte, gledajte moje stare video snimke, ostanite mi pozitivni, ćao. I čuva se s korone, koja ne postoji.